И имаше шот еден блоужап се река. Не бе, не, чете рок на бегај од овде, бегај од овде, дај. Иди земи колата и вози си. Где си бе лепота не моја, а? Узми мој ауто и вози горе, црвени. Чао. Узми ауто, ајде. Абе, не смеш да седиш... Кој си ти бре, ели? Еј! Дојди, идеш ти Пребаци сауна. го код мој ауто горе, еј. Не, идеш ти сауна. Идеш ти сауна. Люля, нюшке. Бере баба крушке. Чете рок, даце. Люля, нюшке. Једе баба крушке. Јел ту флоки, еј, јел ту флоки. Nije Flоки, nije. Nije, ще една, брате. Люля, нюшке. Да, ти е ушao на сервер, брате. Moraš izbaciti ovo. Majko mila, ne se normalno vraćam. Je? Mora da ideš iz Ne. Ne, Nemoj ljudi. ne. Moraš izaći. Ja ga čuvam. Gotovo je. Mrtvo je. Moraš izaći iz zone, brate. Šta pa je? Ajde, izaćemo ti stavaš, ajde. 11! Ajde, kupi ga, imaš novac, ajde. Idemo dalje, me ovdje. Imaš. Ne budi cava. Ne budi cava. Znam da imaš novac. Ma kupi, ćemo kupiš. Je to moj bre nisam. Ima novac, ali ne neko da kupi. Kakva budala je. Ili ludak je. Jesi ti normalan, bre? Ova ovdje je go, saka Jesi mola. zaboravio kočnici? Jesi ti normalan? Jesi lud, ej. Alo, budalo jedan, pazi gdje voziš. Zanima Milion ti je dao. Tomare, Ovo nije normalno. unutra je prejak, brat. Hoću Iskreno. bembaru, ej. Prejak je unutra bavio. Koliko para? Prejak je unutra. Pa ne da brat, koliko možeš dati? Koliko para? Koliko možeš dati? Reci ti koliko, ajde. 11. Šta bre 11? Ima Porsche za 12. Da, Pa kupi Porsche onda. A ovo je zvuk. Ajde, baka ćemo koga vaken, ajde. Ajde. Baka ćemo koga vaken. Ajde, familijo, kupi ga, ajde. Ma ne, neko je da ovo kupi baš u sakrika, bre. Znači, ajde, nekada ko mire tuka, neka mi okupa količo. Neka te kupao, vrat, ja da imam šta para. Vika mu ti bajka ćemo... Moći? Jesi iz Albanije, moći? Šta? Si iz Albanije? Iz Kosova, brat. Kosova. Imam O, šipni, ajde. Ako ska me probataš i ljoč. Ljočka ne da, sve. Ajde, kupite mi auto, ajde. Ajde, nema niče ovakav, ej. Najbolji auto u gradu, ej. Ćao pone, brati, čao forte, bre. Kupujte odmah, bej. Čao for, brati. Ćao poljte auto, BMW, ovo. Pagatela me ovo, pagatela. Čure, mašina katastrofa, bre. Kako mašina katastrofa se zajebaš? Dobre. A V8 mašina ide 300 na sat i već do sve Čure, farba, bre. Farba, čure, bre. Farba kameleona, ej. O, brate, nije ni sam dinara ođe. Hoćeš da samo nije oprane, ej. Motor je 100%, brate, što zajebaš? Pa brate, ovo nije ni oprane felge. Oprane, brate, kako nije opran? Pa nije bolan oprano, jebote, paja! Jebote, oprano, jebote. Pa nije bolan, vidi ima fleka od jogurta. Pa ima Pa ide ga isperi, ej. Isperi ga, ajde. Ajde, imaš pare. Da mi se Ajde, popisao. kupi ga i ispupare pari, ajde, kupi ga i Vidi upari. kakav spoiler ima, ej. Najbolji auto. Ima hotelu, Mateja, a ne može, brati, ovo. Bulđa ne, full ton boravio. Jasno, gdje moraš general bije. Ti, što je opet ti bilo? A, kamo je to? Papa da ga izbriš, ali ja toliko vrijeme igram ovan. Kako je mapa da sam ga izvršao? Jedan sjeti Klipo. Klipa že more. Kako je mapa da sam ga izvršao, što zvori tebe? Ništa. Papa imaš dolje lijevo, ni energija nema, ni pancer, vidi. Ništa nema, te je izgubio. Aj escape stisni me da vidim kaj si, izguben slučaj. Ja, taka. Zumiraj. Za bolnice je ovaj da. Nije, bolnica da ne. Nije be, ona Što ti snemaš, što ti snemaš? Čekaj malo, sedi tu.
Седите, не ми мрдне Притисни нигде. тука. Ке за едного сум. И сега замерај. Банкомат 65 од 70. Пичку, матер, чекај мал. 65 од 70 банкомат. Ау, Ке ова преса сум. Ајде те преса кијам да бе те фати. италијаното си. Ево го. Лупорад, бе. А за шо? Ете, хајде следете се. Шо одбраве? А. Фичо или 120 сумка? Пичу. 120 сумката пака е. Да би то видела. Едно џубре обично. Викам ја да му дадеш